Saška, nema potrebe za tim, pohvalila sam te u studiju, reka sam da ti i ja nismo imali sukob ličnih razmera, da smo se svađale tamo zato što sam ja bila prijateljica Jelene Golubović, ti jako prijatelj, tada bile u lošim odnosima, da, ja sam branila svoje prijatelje, ne dam na svoje prijatelje, samo iz tog razloga je bila sukob, ali meni odgovara tvoj temperament, reka sam da čak mislim da ćemo se družiti u ovom serijalu. Imam ovdje dovoljno kandidata, prečih posla, a ti ja, nikad ne reci nikad, ali mislim da ćemo biti u lokeru. Marko, ćemo vidjeti. Marko, ti si momak Jane Popov, jel' tako? Bivši. Sanja, Dragica, bivša. On je tvoja devojka. Ne, ovo je Anca. Njega znam. Udaš li njega znam? Kako mi je? Borebena. Milana, ja si izvinjam.